Ej, evo, vratili smo se u studio i Mina, kako je tebi izgledao i Majin ulazak? Znam da niste u dobrim odnosima. O, dobro, da. Pa ja sam već i u par intervjua ona i za nju rekla onako da, kako god, očekivala sam mnogo više. Mm. Na kraju, njen ulazak se sveo isto kao i Tarin. Gledaju sad ko je popularan, ko je mnogo jaki da se njima dodvore, kao što je to uradila Tara. Sad je to uradila Maja, na kraju taj Marko će njoj da padne u vodu, ona će se muva oko Dejana da bi ona, ne znam, ispala, ne znam šta. Tako da mislim da je to sve njihova neka taktika i jeftino mi je, ne sviđa mi se uopšte. I onako kad se pojavila, onako sva izoperisana, ne liči ni na šta, ne znam, baš nemam lepe reči. Ne sviđa mi se njen ulazak, ništa mi nije, mislila sam da će to bude, kad su ga toliko najavljivali... Mislila sam da će odmah da se dogodi. Mislila sam da će bude odmah neki haos. Pa tek će biti, sigurno će biti tek sukoba, Maja je rekla, nikome neće ostati dužno, neće se komentarisati što se dešava, tek. To da, ali ona kao ona ovako, ništa specijalno. Stvarno, ja sam mislila da će to bude odmah bum, da će Maja direktno da kaže sve što ima. Na kraju ništa, eto to danas popodne što su razgovarali u pubu, ajde malo je sad nešto krenulo da se dešava, ali njen ulazak, mislim da je taktički sve ovo sa Dejanom krenula da radi. I upravo ćemo tu situaciju videti danas, taj razgovor Maje i Cara. Misliš li da će se Maja zaista tu negde oko Dejana i nadalje fokusirati? S obzirom da je tu i Tara, tu je i Sandra Lešić. Da, Tara je stavila šapu, rekla je Tara već da je Dejan, da je on zauze, da ne dozvoljava nikom, bio je Dejan danas njoj u krilu. Mislim, ne znam i sa Dejanom sve što se dešava, ne znam šta mu treba bilo koja devojka od tih unutra. Mislim da on treba da ostane sam do kraja, da apsolutno ne treba da ulazi ni u kakve veze, jer mislim da bi to za njega onako bio jedan veliki minus. Ali to je vrlo često bio savet svih sa strane i kada su mnoge veze bile u pitanju, pa i tvoja, pa i Majina, i Janjuševa i koja god. Zato ja kažem neko iz svog iskustva. Mislim da će on možda zbog te neke veze mnogo više da propati nego sad, razumeš, nego da ostane sam. Ali će tako biti nama zanimljivo da gledamo. Gledat ćemo i uživat ćemo. E, hajde da vidimo taj razgovor koji je Mina pomenula.